Rio Ratko Mladić. Ivana Mladić je utočište pronalazio u skoro celoj Srbiji. Njegovo skrivanje počinje tek 2001. godine, a do tada se slobodno kretao Beogradom. Išao je na fudbalske i košarkaške utakmice. Početkom 2000. sedeo je čak u loži na stadionu, odakle gledao meč Jugoslavija Kina. Iznad njega sedeo je general Nebojša Pavković. Poslednji put javno je viđen juna 2000. na proslavi Dana Vojske Republike Srpske u centru Beograda. Tada se i povukao u ilegalu. Uz pomoć rukovodstva Vojske Jugoslavije skrivao se u vojnim objektima, ali je 2002. morao da ih napusti i osloni se na svoje jate. Oni su mu pronalazili stanove u Beogradu, selima u okolini Valjevskog i Užičkog kraja, a Mladić je na jednoj lokaciji nije boravio duže od 2 meseca. U nekim stanovima je bio i po samo nekoliko dana. U Lazarevo, gde je juče i pronađen, kako saznajemo, došao je pre par dana. Mirno banatsko selo Lazarevo. Posle višegodišnjeg traganja i stotina pretresa širom Srbije, upravo tu je Ratko Mladić proveo poslednje dane na slobodi. A sve je počelo još pre 10 godina, kada je u Hag izručen Slobodan Milošević, a Mladić se osetio ugroženim, zbog čega je sklonište potražio u vojnim objektima. Na kraju je utvrđeno da je zvanično 1. juna napustio kasarnu. Zna se koga je uzeo, kojim automobilom, gde ga je doveo, u čijem stanu je otišao, i on je menjao nekoliko lokacija, uglavnom na Novom Beogradu. Spekulisalo se da se često nalazi u Valjevskom i Užičkom kraju, odakle je lako prelazio na drugu stranu Drine, gde je obilazio svoju rodnu kuću. U Bobovom selu, kod Valjeva, navodno je imao i svoj pčelinjak. Moguće. Ja to ne znam. Pričaju. Svašta pričaju. Pričali su da su ga vidjeli nekto u toj Vragočanici. Pričali su za neke potere. Pa da, kažu da je živo do avgusta ovde normalno, da je kupovao na pijaci i sve. Ne verujem, a i da jeste ne bilo rekao. Ja bi volio da idem u Hag, da mene tamo se uču da jebu nego takvoga Srbina. Jeste ga upoznali lično? Pa jesam, dolazio 2 puta ovde. I? Pa fini čovjek. Šta ste pričali? Ha? Pričalo o budućnosti. Kura je. Lijepo, tišina, divno. U Beogradu, prema saznanjima bezbednosnih službi, Ratko Mladić često menja stanove, najviše na Novom Beogradu. Rekonstrukcijom kretanja Mladića utvrđeno je da je i mesec dana bio u selu Ljuba, da bi početkom 2006. prešao u jedan stan u Sremskoj Mitrovici, odakle odlazi u Beograd. Mogu da kažem, bila je neka dojava iza koje je stajao Haški tribunal da se on nalazi u blizini Beograda u jednom vojnom objektu. Bila je veoma opsežna akcija od strane pre svega civilnih, a i saradnje vojnih bezbednosnih službi. Međutim, pokazalo se kad su došli do tog mesta da se na tim vratima nalazi paučina koja je stara 3 do 4 godine. U proleće 2006. Ratku Mladiću se gubi svaki trag. Njegovo hapšenje trebalo bi da pomogne bezbednostnim službama u utvrđivanju gde se on krio poslednjih 5 godina. Kolega Marko Subutić bavi se time gde se sve krio Ratko Mladić. Marko, s obzirom da govorimo o godinama tokom kojih je trajala potraga za Ratkom Mladićem, možemo da zaključimo i ono što već znamo, da se nije tražilo samo po Srbiji. Upravo tako, Miloše, tražili su ga po celom svetu, i to pre svega poučeni primjerom ratnog zločinca Anta Gotovine, koji je pronađen na Kanarskim ostrvima. Za Mladića se verovalo da je u Rusiji, Kini, Južnoj Americi. U svetu su čak hapšeni ljudi za koje se mislilo da je su Ratko Mladić. Pre 2 godine u Keniji je uhapšen jedan Hrvat koji liči na Mladića, a u Belgiji je prošle godine uhapšen jedan slikar koji se našao iza rešetaka zato što isto liči na Mladića. On je, međutim, rekao da misli da pre podseća na Radovana Karadžića nego na Ratka Mladića. Arko, hvala ti.